Dobar dan, želimo vam dobrodošlicu još jednu priču u okviru vikenda na K1. Znate da smo mi u vikendu uvek pet friendly raspoloženi, da često govorimo o životinjama i da volimo da ih ugostimo. E pa bar zato mi smo danas došli u Kovilj i upoznat ćemo vas sa porodicom u kojoj kućni ljubimci nisu ni psi, ni mačke, već rode. Tražimo u kuću porodice Skorupan. Trebalo bi da smo blizu, koliko ja vidim, a mislim da vidim dobro. Na pravom smo mestu. Sa sreće pa mi Bog dao 2 metra, mogu sve da vidim. Dobar dan! Dobar dan! Milana, vi ste? Da. Pa, mi smo došli kod vas da vidimo Čedu i Zoricu. Izvolite. A koliko vidim, tu su. Jel smemo unutra, neće nam ništa? Neće, neće. Sigurno? Neće, one su pitome, neće, neće. Da pitome, dobro. Ajmo onda kod Čedi i Zori. Baš sam hranila. Dođi. Ajde. Boga mi, ovde pored Čedi i Zorice ima još koliko vidim životinja. Ima dosta, ali nisu sad svi tu. Nisu svi tu. Hranite ih, jel tako? Da, dobar da. Dobar dan, ajde, nećemo vas prekidati. Dobar dan. Prvo da mi razjasnite, ko je Čeda, ko je Zorica? Čeda je ovaj veći, a manja Aha. je Zorica. Kako se slažu Čeda i Zorica? Nešto u zadnje vreme nisu u dobrim odnosima. Zašto? Pa ne znam, svađaju se baš dosta i nisu više kao što su bili. A, pa ne znam dobro. Šta se dešava. Dođe njima žuta minuta, pravda. Ne znam. Kako nama, tako i njima. I znate šta, otkako su došle ove rode, verovatno osjećaj imaju za njih i onda... Mislim da je to, ne znam sad. Ne mogu da objasnim. Hoćemo da vas ostavimo, da ih nahranite prvo, pa onda sedemo da pričamo zapravo kako su Čeda i Zorica došli kod vas i kako izgleda kada se u kući ljubimci dve rode. Može? Pa može, neka Čini ovaj. Hranite. Kako su zapravo Čeda i Zorica došli kod vas? Nije baš tipično da neko ima rode kao kućne ljubimce, složit ćete se sa mnom. Pa kako da vam kažem, dobro mi došli, ali nisu to ni ljubimci. Vi kad nađete malo biće, vi mu gledate da pomognete. I onda je on nastradao, verovatno kako je spao, bilo mu je polomljeno krilo. Ja sam imala tu nekih masti, sprejeva, šta ja znam, pa sam jedno uzela od ribe, ne znam da znate, onaj tanki konac. To sam ja malo privezala i prvo da vam kažem, nisam ni mislila da će preživeti. I on je iz dana u dan, ja ga pomalo hranila. Teško je to otvarati usta, samo što je on bio mali, pa je mogo. Sa većim rodama je jako teško. Jeste mogli da pretpostavite tada kada ste spasili prvo, ali tako, Čedu, jeste mogli da pretpostavite da će on u narednih, evo, koliko već 9 godina biti kod vas? Pa nisam mogla da pretpostavim on posle kad je naučio da jede tu našu hranu. Bilo je tu svašta, ribe, girice, svašta smo mi tu pomalo njega učili. I jednostavno posle za mnom je. Na moj govor dolazi. I pomalo. Jel samo na vas reaguje? Pa na mene najviše, ja ga hranim. Nikoga ne hranim, samo ga ja hranim. I posle 3-4 godine, baš sad tačno za datum, neću vam reći, ovde na struje, ovde je udarila struja Zoricu i ona je pala i polomi mi pola te kajsije. Vidite kako ta kajsija ide. Aha. To je zbog Zorice, znači ne ide pravilno, već je... I vi ste odlučili da Zoricu spasite, ali tako? Zorica se unesrećila isto totalno. Opet pruža je malo pomoći, ali otiće, sve sam mislila otiće. Međutim, oni su se tako lepo družili i evo do dana današnjeg su zajedno. Kako izgleda kad vi ulazite u dvorište, jer krenu ka vama? Zanima me koja je to vrsta emocije? Emocije su kad su gladne, jako. Jako. Pa kao i svi mi. Da, znači kad je sneg, ona lupa, ako mi malo duže, pošto ja puno imam da radim, leti, onda ja zimi ne ustajem tako do 7, pola 8. Rekli ste mi da vam kucaju na vrata. Da, i dođu do vrata i posebno Čeda, on je, znači, nemoguće. Dođe i lupka i onda ja znam da je vreme. Kako su dobili imena, zašto baš Čeda i Zorica? To je muž krstio. Ovde smo prvo krstili. Kad su nam došle rode na banderu, onda je to bio... A, pošto je vredan jako bio taj
rodac, ali kako da kažem, muško je samo nosio to granje. Kad god ja izađem napolje, ja sam to granje skupim i potpalim vatru. A kaže, pošto je moj tata bavio se drvima, on kaže, vidiš što je ovaj vredan, kaže, kod je dočeda, on stalno kaže, radi, donosi nam drvo. I tako sam. I kad posle došla ženka, on kaže, da ćemo ime Zorica. I ona nama klepeća, ali nismo imali takav kontakt, blizak, da... Međutim, kad se pojavilo ovo malo roče, onda je tu sva ljubav. I mislim da me on više voli nego Zorica. A, dobro, Čede mi sluša. Čede je prvenac, ili tako? Da, da. Zato što je jako mali bio. Ako znate, eto možda čure od 3 nedelje, 4. Kovilj je nekako, čini mi se, poznato mesto po porodama, skoro iznad svake kuće postoji neko gnezdo. Jeste jedini koji ste uspeli možda da pripitam i te rode? Pa ja jedina imam dve, a bila je jedna žena, ali ona je upokojila se, Jovanka. Ona je imala jednu, ali je jako bila opasna. Ona je njima služila kao pas. Ona kad vi otvorite, ona je napadala. Naši Čeda i Zorica nisu takvi. Oni ne napadaju i nisu opasni. Samo uživaju u domu porodice Skorupan. A kada dođu gosti sa televizije, vrlo vešto i graciozno poziraju pred kamerama. Ja mislim da ja kao televizijski radnik treba da učim od njih malo. Pa ne znam. Kako suptilno da nametnete svoju volju i svoj pojam. Ja mislim da ste vi naučili. Gledala sam ja vas, ali muž više gleda, pošto on šta on hoće gleda, tako da ja ne mogu. Recite vi mi, jesam ja najbolji? Pa jesu, pa da sve mi je. Pa da, snimajte ovo odmah. Dobri ste, dobri ste.